Pirot je nastavio svoju priču o najpoznatijem brendu Ćilimu. Novinarka dopisništva RTS-a i kreatorka modne linije Etno Glamour Silvana Tošić kroz program simboličnog naziva Gugut će na direci gradske priče predstavila je javnosti novu modnu kolekciju sa simbolima Ćilima. Mislim da se ljudima dopalo. Mislim da smo postavili jednu malo višu lestvicu sada kada je Pirot u pitanju. Mislim da će nas sada ljudi van Pirota mnogo ozbiljnije doživljavati. I ono što bih ja volela da se desi, a to je da krenemo već svi zajedno u Pirotu, tu mislim na sve ljude, na sva udruženja, na grad, da svi zajedno krenemo da širimo ovu priču, jer će nas mnogi prestići. Kolekcija se sastoji iz tri dela. Prvi deo čine odevni predmeti sa šarama ćilima za svakodnevnu upotrebu od laganih letnjih materijala, lana i pamuka, kombinovani u različitim stilovima. Drugi deo kolekcije sastoji se od odevnih predmeta sportskog i elegantnog stila za sve uzraste, dok je treći deo modne linije predstavio svu lepotu prepoznatljivih simbola pirotskog ćilima na elegantnim odevnim komadima. Modnom pistom u centru Ćilimgrada šetala je mladost ovog grada, oni koji na svojim umećem umetnosti, sportu, kulinarstvu predstavljaju širom Srbije i sveta. Bilo mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što mi Silvana pozvala da budem deo ove divne revije. Iskreno vam kažem, bilo mi je žao što i prošle godine nisam mogao da budem tu, ali kad sam prošle godine video njene modele i video šta ona radi, ja sam odmah poželao da imam jednu njenu košulju. Odmah sam je zvao kad sam se vratio s turneje i od tad pa sve do danas nosim njenu košulju na svim turnejama gde god idem. Iskreno vam kažem, meni je čast i zadovoljstvo da sam obukla ovu kolekciju gospođe Silvane. Naravno nije lakše u patikama nego u štiklama, ali mi je čast i zadovoljstvo što sam obukla njenu kreaciju i šetala ovom pistom. Posebnu notu večeri koju je organizovalo dopisništvo RTS-a upotpunili su članovi niškog džez sastava Kafe Bal, pirotska umetnica Dragana Branković i poznata TV lice javnog servisa Zorana Košaš Nikolić i Vesna Radosavljević. Sve ovo što predstavlja detalje pirotskog ćilima, nešto na što treba da budete ponosni, prvo vi kao piroćanci, a Silvana treba da bude ponosna na to što je uspjela od nečega što je bio samo hobi, da napravi nešto što je samo za godinu dana postalo možda i prepoznatljiva modna linija. Treba vam samo put u svet, a mislim da sa takvom kreatorkom i takvom podrškom kakvu imate, to možete i da uradite. Ovo je sjajan događaj, prilika da piroćanci deo svoje tradicije podeli sa onima koji nisu iz ovih krajeva i da se i oni naprave važni i naravno da ova priča ode u svet. To bi bila, mislim, prava ideja i prava kombinacija. Ovaj program realizovan je u okviru Pirotskog kulturnog leta uz punu podršku gradske uprave. Mi ne možemo da podržimo jedan proizvod koji je privatna inicijativa u potpunosti, ali ovo što sad radimo kao podrška promociji pirotskog brenda i primjeni pirotskog brenda poput pirotske šare, ćilima na odjevne predmete je sasvim dovoljno. Ovo je poziv da ljudi koji imaju ideju, tu ideju pretoče u ekonomiju, jer džaba vam tradicija ako ona nema ekonomsku valorizaciju, naročito u sadašnje vremeno. Pirotski ćilim poznat širom sveta po kvalitetu, unikatnoj lepoti, stilizovanoj ornamentici koja jeste njegova najveća vrednost. Bogatstvo šara i boja prikazan je na jedan nov i originalan način, zahvaljujući upornosti i kreativnosti novinarke Silvane Tošić.